I ćao ljudi, ovdje je Hero Server Games. Danas ću vam reći koji je najbolji program za snimanje, ne za snimanje, nego najbrže koji ja za sad znam. Ja snimam Bandicamom i on mi najbrže do sad kače. Fraps mi je kačao video od 3 minuta par dana, dok Bandicam video koji traje 2 minuta kači samo 3 minuta, brate. Dok Fraps kači, znaš koliko. Fraps je za malo prejake kompjutere, a ne za one fine koji nisu baš prejaki. Tako da, slobodno koristite Bandicam, on je jedan od boljih. Evo vidite, ja sam sad okačio ovaj klip kako skinuti mod za Minecraft preko Skydance. A ovaj će sad da izleti, a ovaj je izletao pre par minuta i sad ću ovo da izbacim. Evo, meni je Facebook ovdje aktiviran. Evo, The Serbian Gamer mi šalje poruke, on nije mnogo aktivan. Ali sad će uskoro da snimam. I uglavnom, eto, ja vam preporučujem da koristite Bandicam jer on mnogo brzo kači, ako želite vam brzo kači. I link će vam biti u deskripciji i neće vam skoro uopšte lagovati, skoro uopšte. Dobro ljudi, uglavnom daću vam link od Bandicama, uživajte.